Milisav Nešković je za nepune dve godine od tri krave dobio devetoro teladi. Za tako nešto niti je čuo svojih 88 leta, niti je zabeleženo veterinarskim knjigama. Dunavka je lane donala svet jedno zdravo tele, ali kada je drugi put ostala steona, gazda je posumnjao da će na svet doneti bar dva teleta. Ja sam došao rano, očistio i položio i vidim ona samo brekće, brekće. Ja zovnem veterinara, on dođe, kaže, ona će s otelima, gdje s oteli još mjesec dana. I on davuče ruku kada pregledam, eve kaže, ona počela se tele. I poče on, ovaj je, jedno po jedno, jedno po jedno i oteli. Imali smo sreće tu, zato što mene vlasnik nije zvao da ja telim kravu, nego je po njemu bio problem da krave ustane. Pa sam ja trebao da dam samo tu neke lekove da bi ona lakše ustajala. Međutim, srećom, mi smo pregledali kravu, vidjeli smo da je krava ono apsolutno otvorena, spremna za teljenje, ali ona nije mogla sama da se oteli sa pet plodova, zato što je tu materica izuzetno, mišići materice su rašireni i ona nema mogućnost kontrakcija, da kažem, trudova. Brinuti o petoro teladi zahteva dodatnu negu, pa je Milisavu pomoć pritekla snaja Mica. Dok se Dunavka još oporavlja, dvoje muških i troje ženskih teladi hrane na cuclu. Zadovoljavajućeg su zdravstvenog stanja, uz Mici nadzor za čas će stati na noge. Joj, napasti jedna, Milisave, teraj ga tamo. Neka. Pa ne mogu da ovo tele napojim. Super su svi. Ja sam jutro strano došla, jedno već ustalo bilo. Petoro zdravorođenih teladi su novina i za veterinara Jovanovića. Kaže da uzrok ne treba tražiti u biku, to jest u semenu kojim je Dunavka osemenjena. To je sve do krave. Sve je to do krave. Nije ni do veterinara, pošteno. Ali dobro, eto, tako. Imali smo sreće, hvala Bogu. Neobičan podvig krave Dunavke brzo se pročuo po Brusnici, pa su dom Neškovića pohodili i znani i neznani, a svi željni da očima vide čudo neviđeno, krava otelila petoro teladi.